Bivšem zadrugaru Banetu Đokiću iznenada je pozlilo, a kako saznajemo, on je hospitalizovan i zbrinut na privatnoj klinici u Beogradu. Bane Đokić objavio je potresne fotografije iz klinike na kojoj se nalazi, a na slikama se vidi da je prikađen na infuziju. Mi smo kontaktirali bivšeg zadrugara kako bismo saznali o čemu je reč i kako je njegovo stanje. Sada sam dobro i tek ću biti dobro. Nisam spavao i slabo sam jeo. Doktori kažu da moram više da mislim na sebe i svoje zdravlje, jer sam ga očigledno zapostavio. I evo što se dogodilo. Sve ovo što se dešava me je jako pogodilo, plus moj buran privatni život. Sa sreća, pa u momentu kada mi je pozlilo, nisam bio sam. Imao je ko da mi pomogne. Nalazim se u privatnoj bolnici i sam sam u šoku da sam ovdje. Ali ovo mi je opomena da moram da obratim pažnju na način života i da napravim neke promjene u životu. Ovo će biti moj restart. Hvala što brinete, dobro sam, rekao nam je Bane Đokić.